Ćao ljudi. Za sve vas koji ste prvi put na mom YouTube kanalu, ja sam Marija Rosić ili Rosićka. U stvari više nisam Marija Rosić. Umeđu vremenu sam se udala, ja sam sada Marija Piskulić, ali Rosićka 91 ostaje i na Instagramu i na YouTubeu. Za sve one koji su me već do sada tako zapamtili, neću menjati svoj nik. Danas sa vama želim da pričam na temu konizacije. Želim da podelim svoje iskustvo sa vama. Zašto? Zato što kada sam ja prolazila kroz konizaciju i kada sam ja saznala da treba da radim konizaciju, meni je pomogao video Teodore Miljković mnogo, psihički mi je pomogao i nadam se da će takođe ovo moje iskustvo i priča kroz koju sam ja prošla pomoći nekima od vas. Za sve vas koji ne znate, konizacija je uklanjanje ranice na grliću materice. Kada prosto pomenete konizaciju i kada kažete ranica na grliću materice, to zvuči jako strašno. Ali ne toliko strašno zato što se to vama ne dešava. Do trenutka dok vama doktor prosto ne kaže, ej, baba test nije u redu. Tačnije, prošle godine u maju ja sam otišla na redovan ginekološki pregled. Praktikujem to zato što smatram da je u 21. veku prevencija najbitnija i da svaka žena treba da ide jednom u 6 meseci na pregled. Živimo ljudi u ludom vremenu gde svaki dan se stvaraju neke nove različite vrste bolesti i gde se susrećemo sa tim i gde možemo da sprečimo da to sve ode predaleko. Tako da sve ovo što ću sada ispričati, pričam sa tom namerom kako bih kod svih vas prosto izazvala taj osjećaj da ako niste išli do sada kod ginekologa, da krenete. Kao što sam počela pričam, prošle godine u maju sam otišla na redovan ginekološki pregled kod doktora Živanovića. To je doktor iz Kragovca kod koga ja idem godinama unazad, koji sada vodi moju trudnoću. I doktor koji je stvarno se pokazao, koji se zaista pokazao kao jako vrstan i stručan doktor. Odlazim da radim papa test, prosto da uradim briseve, da se pregledam ginekološki, da vidim da li je sve u redu. I posle, umjesto 7 dana, meni posle 10 dana stižu rezultati da je moj papa test ili papa nalaz loš. I da sam ja treća B grupa. A inače sam uvek bila druga grupa. Naravno, zove me doktor odmah da dođem. Nije u redu. Nalaz, morate prosto da radite biopsiju. Sam taj trenutak kada je mene doktor pozvao da mi kaže, to je bilo rano ujutru, možda je bilo 8-9 sati, da mi saopšti da moj rezultat, to je nalaz, nije okej. Okay. Ja sam počela da plačem kao kiša, ljudi. Naviknuti ste da godinama unazad je vaš papa test uredan, ok, u redu, da se ništa ne dešava. I da samo prosto, eto, to je pregled na koji idete da proverite, da vam dokaže da je sve u redu. Moj svet je krenuo da se ruši. Zašto je krenuo da se ruši? Zato što u mojoj glavi sam ja sebe već sahranila. Ovo užasno ružno i užasno loše zvuči, ali iako nisam neki paničar, u tom trenutku sam pomislila, ok, to je to, nije sve kako treba, gotovo je kraj, završava se moj život. Naravno, odmah sam se obukla, spremila, otišla kod doktora i on je rekao da ja imam treću B grupu ili da je to predkancerogeno stanje. Papa test nekada može da pogreši, zato bi bilo najbolje da se uradi biopsija. Zamislite, onda moj tadašnji trenutak kada on meni saopštava da je to predkancerogeno stanje i da mora hitno da se radi intervencija ako je to, ako biopsija pokaže takav nalaz. Ruši se svet. Ja sam već u svojoj glavi donela odluku. Mislila da ja nikada neću biti majka, da ja prosto, to je to, moj život se završava, meni će Daniel da ostavi zato što ja neću moći da budem majka.
užasne, užasne, užasne stvari vam prolaze u tom trenutku kroz glavu. Ajde, okej, okay, stabilizujem se ja taj dan. I kažem, okej, okay, doktore, šta god je treba, evo sad odmah radimo biopsiju, nije nikakav problem, samo da se što pre reši, zato što ja želim da znam šta je. Dobra stvar svega ovoga jeste kada na vreme otkrijete. Da sam ja čekala, da tipa nisam išla kod ginekologa, to je moglo da pređe u kancerogeno stanje i tu već ne bi imalo, to jest, ne bi imalo pomoći, nego dobra je stvar zato što sam ja to otkrila ranije i mogla da sprečim stvaranje. Inače, ja nemam nikoga nasledno u familiji koji je imao to, pa je meni to bio još veći šok valjda. I ja sam bila nekako izolovana od svega toga i nisam znala koliko žena se danas bori sa tim. Urađena je biopsija posle par dana. U stvari, ja sam trebala tih dana da dobijem, međutim, meni je kasnilo 10 dana, pa sam onda čekala da se uradi nalaz. Posle, eto dok je trebalo da se uradi, znači 2 nedelje neke ili 17 dana. Nisam sad sigurna koliko tačno. I biopsija je pokazala apsolutno isti nalaz kao i BAPA test. Znači, ja sam imala 3. B grupu, visoko rizično predkancerogeno stanje. Tek tada je usledila panika. Šta ću ja da radim? Gde ću ja da radim? Da li je doktor kod koga ja idem stvarno proveren doktor? Da li se takve stvari prepuštaju nekome? Da li, ne znam, 1001 pitanje na koje svi vaši bližnji žele da vam daju odgovor i da vam pomognu u tom trenutku, vi uopšte ne razmišljate o tome, vi razmišljate o tome šta će biti sutra. Šta će se desiti. Pardon. Ja sam neko ko zaista veruje u Boga i ko se vodi o time da šta god treba da mi se desi, desit će mi se i da ja ostajem, da moj doktor, kod koga godinama idem, da mi uradi tu konizaciju, jer ja mu prosto verujem i to će tako biti. I trudila sam se da razmišljam psihički da će sve biti ok, kao što i jeste bilo. Odlazim na... Da, inače, biopsiju sam radila bez anestezije, zato što mi je sestra koja radi kod doktora Živanovića Martina rekla da prosto nema potrebe da mi se da anestezija za biopsiju. Naravno, iskreno, nisam ni osetila kada mi je biopsija urađena. To sam zaboravila da kažem, pa evo sad nakratko se vraćam na to. I zakazana je operacija za 8. jul. 5. jula je moj rođendan. Prošle godine ga bukvalno nisam ni slavila. Eto, Daniel mi je priredio neko iznenađenje, ali to je bilo sve. Jer nisam mogla da slavim svoj rođendan s mišlju da ću ja za 3 dana da se operišem. Mislim, to nije klasična operacija. To nije ulazak u totalnu anesteziju. To je nešto, meni su to objasnili kao da je to neka između anestezija koja te budi posle 15 minuta, a nisi u anesteziji par sati kao što si inače to radi u bolnici. Ja sam radila privatno na klinici kod doktora Živanovića laserom, znači laparoskopski. I kada sam otišla da radim to, rekla sam ok, sada ćeš biti smirena, sve će biti ok, sve mora da bude ok i prosto samo ćeš da slušaš šta ti doktor kaže. Došao anestezijolog, dao mi anesteziju, ja sam se probudila možda posle nekih 15-20 minuta. Pola sata nakon toga sam ležala u klinici i tu su bili Daniel i moja mama i posle toga sam došla u stan. Morala sam narednih par dana, tačnije između 2 ili 3 nedelje, da budem u nekom polu-ležećem položaju. Znači, nisam mogla direktno da sednem kao što sada sedim, kako bi ta ranica zarasla. Ali sam čula za doktora Jeremića, tačnije moje 2 drugarice su radile nekom novom metodom, tipa danas uradiš i već sutra možeš normalno da sedneš, da izađeš, da funkcionišeš, sve ostalo. Takođe proverena, sad pričam iz iskustva svojih drugarica koje su bliske, takođe proverena tehnika, metoda, kako god,
ja sam odlučila da da to uradim, kao što sam već rekla, kod svog doktora, zato što imam potpuno poverenje u njega. Kada sam otišla da radim nakon konizacije opet biopsiju, da vidimo da li se to sklonilo, da li je to skroz nestalo, u stvari, ta ranica je godinama bila tu. Samo je prosto tek sada ona počela da se širi i prosto je sada bio trenutak kada je ona morala da se skloni. Ali godinama sam pratila tu ranicu. Tako da svako ko ima ranicu, obavezno mora da ide na redovne preglede. Doktor je rekao da nakon operacije ne mogu da imam odnose i ne mogu da radim na deci. Za mene je to bio šok. Moram da priznam da do tog trenutka ja nekako nisam razmišljala da ostanem u drugom stanju. Nekako mi je to bilo sve, ne znam, ajde, desit će se, svakako će to biti sa Danielom, zato što prosto slažemo se i smatram da ćemo biti super roditelji, ali kao sada nije trenutak. Umeđu vremenu, kada sam se ja oporavljala posle konizacije i kada je stigao nalaz biopsije, koja je urađena nakon konizacije, nalaz je bio uredan, ok, sve je bilo kako treba, ja sam samo prosto trebala da ne dižem teško, da odmaram, da vodim računa o sebi i sve ostalo. Dva meseca ili nepunih dva meseca, tačnije, 40 dana nakon konizacije, ja sam otišla na ginekološki pregled i meni je doktor rekao, znaš šta, ja smatram da ti treba da kreneš da radiš na deci, zato što konizacija može da se vrati i ona mora da se prati. Znači, svako ko je radio konizaciju mora da prati. I da ide na redovne preglede, to ponavljam 1000 puta zato što je to najbitnije, između 3 meseca i 6 meseci. I meni doktor kaže, smatram da bi bilo najbolje da krenete da radite na deci. Kao, možda može odmah, možda ne bude moglo, možda će za to trebati vremena. Ja sam vam već rekla da sam ja u svojoj glavi se oprostila od toga da ću prosto biti majka, da možda nikada neću osjetiti šta to znači, da bila sam prepuna crnih misli i nisam imala nekoga ko će da mi ispriča svoje iskustvo nakon svega toga. I tačnije dva, tri iskustva koje sam imala, nekako su mi bila, ma bre, nije to nemoguće. Moja drugarica koja je radila kod doktora Jeremića mi je rekla, znaš manje, ja sam odmah posle konizacije ostala tu. Sam rekla, pa možda je ona jedna u milion, otkud znam. Meni je doktor rekao da bi eto ja trebala da krenem da radim na deci, jel te, i da ne treba da čekam ni zbog svojih godina, ni zbog situacije koja se tada desila. Ja sam rekla, ok, nije nikakav problem. To je bio 28. ili 9. avgust na Veliku Gospojinu. Da, taj dan sam ja imala pregled i ajde kao da krenem da radim na deci. Smatram da je to najbitnija stvar u životu, bar za mene. I da je to najlepša uloga koju jedna žena može da dobije. Krajem septembra, ne baš krajem, ali recimo 20. Ja sam otišla sa mamom kod našeg doktora iz Raške, doktora Andrića, da me pregleda, to jest da se ona pregleda, ja ide kao umeđu vremenu i ja. Nas dve smo ušle zajedno u ordinaciju i ja kažem, doktora, ajde da proverite, da vidite da li je sve okej. Ja sam radila konizaciju, da vidimo da li ranica zarasta, da li je sve okej, da li je to sve urađeno kako treba, šta vi mislite i ostalo. Jer ja obično tražim mišljenje više doktora. I onda je on rekao, moram nešto da te pitam. A ja ni na kraj pameti za trudnoću. Znači, ni na kraj pameti. Dogovorila sa mamom u oktobru da idem za Egipat. U januaru ja i Daniel planirali da idemo na Zanzibar. 1001 stvar poslovna je bila u mojoj glavi, ali svakako ne beba. I on kaže meni, da li postoji šansa da si ti trudna?
Moja mama je počela da vrišti od sreće, posebno zbog cijele situacije kroz koju sam ja prošla. Ja sam bila u šoku. Jer sam ja verovala da je nemoguće da se meni desi da nakon konizacije da ja odmah ostanem trudna. Ja nisam znala kako se zovem. U videu kako sam saznala da sam trudna sam morala malo da vas lažem, zato što iskreno da budem nisam želela da pričam na temu konizacije, ali kada sam videla koliko vas muči muku sa tim, ja sam odlučila da podelim svoje iskustvo sa vama kako bih olakšala vama i da zaista nema potrebe za tolikom brigom. Ja sam bila presrećena i on kao, ali ajde kao da ne žurimo, pošto je to bukvalno bilo koliko, nepunih mjesec dana, 20-ak dana, ajde kao da ne žurimo, da ti sutra uradiš test, da uradiš betu. Ma kakvi sutra, ja ne mogu čekam da ni pola sata da izađemo odatle. Ja zovem kumu i kažem, kumo, trči po test, znači ja moram to sada saznam i to je to. I ona naravno meni donosi test, test pokazuje dve crtice. Ja već ostalu priču kako sam ja pozvala Danijela, kako me Mihajlo saopštio. Znate da sam ja bila presrećna i da je ta moja sreća bila duplo veća s obzirom kroz šta sam ja prošla. Sada sam neizmjerno srećna zato što ću biti uskoro mama jednog dečaka. I ono što je jako bitno jeste da verujete. Da verujete i vašem doktoru i sebi i da vodite račun o sebi, jer to je zaista danas najbitnije. Posebno kada, ako sve može da se reši ukoliko se sazna na vreme, mnogo je bitno to vreme da vi i odete na pregled i da se konsultujete. Isto kao što je bitno koji ćete pudr da kupite, isto tako je bitno da vodite računa i s ginekološke strane i da proveravate vaše grudi i da, ne znam, prosto hiljadu i jedna stvar, zdravlje je najbitnije. Smatram da je stres koji sam ja proživela tokom te konizacije mnogo uticao na mene negativno, mislim što je normalno, jer prosto ne možete vaše misli da kontrolišete u tom trenutku, ali zaista nije bilo potrebe sa tim. Zaista znam mnogo žena koje su prošle kroz što sam ja prošla i mnogo žena se posle toga ostvarila kao majka, samo je bitno da se nešto prati. Tako da, sada sam ok, sada sam super, sve je u redu i smatram da zaista će ovo moje iskustvo da vam pomogne. Zašto? Zato što je meni, kao što sam već rekla, pomoglo iskustvo Teodore i da to nije ništa strašno. Znači, to nije predugo operacija, to nije predugo poravak. To je nešto što može da se reši. Nešto za što postoji rješenje. Znači, nešto što je sasvim normalno u 21. veku, gde svaka, nažalost, druga ili treća žena ima problem sa tim. Zato vodite račun o sebi i sebi budite najbitnije. Nemojte da se stresirate. Koliko god da to teško zvuči, sad kao ja prosipam pamet ovde, nemoj da se stresiraš. Naravno, ja se prva stresiram. Znači, to je nemoguće izbeći, ali moram da budem iskrena, nakon konizacije 80% manje. Sigurno 80% manje, jer ništa mi nije bitnije od mog zdravlja, a sada i zdravlja mog deteta. Tako da, mnogo je bitno da ukoliko vodite računa o sebi, da ukoliko brinete za sebe, da odete kod ginekologa, da proverite svoje zdravlje, da proverite, da pratite vašu ranicu ukoliko je imate, jer nažalost te ranice mogu da vam zagorčiju život. Ukoliko imate još neka pitanja, slobodno pišite. Ja sam tu da vam pomognem i ja sam tu da odgovorim na sva vaša pitanja, kao što to i uvek radim, kao što ću to i uvek raditi. Za Kragujevac, ja to već sam rekla, imam da preporučim doktora Sašu Živanovića. Smatram da je čovjek jako stručan i od srca bih ga preporučila, zato što je on mene operisao, samim tim to znači da imam potpuno poverenje u njega. Za Beograd bih mogla da preporučim doktora Igora Jeremića. Nikad u životu čovjeka nisam videla, ali su moje dve drugarice išle kod njega i 100% mi garantuju za njega. Tako da, eto, od srca vam želim da ne prođete kroz ovo kroz što sam ja prošla, jer je to nažalost mnogo veća psihička tortura nego kroz sve što prolazite. Tako da, nadam se da ste dobro, da se držite, da ste žive i zdrave
I ukoliko prolazite kroz ovo, samo budite jaki, držite se i sve će da prođe kako treba.